Misliš li da imaš pravo bilo kome da kažeš nešto? Ti koji si svoje dete rođeno iskoristio za marketing prošle godine. Bravo, gledaoci. Čekaj da se završi aplauz. Imam pravo da kažem svakome šta god hoću, kao što i meni kažu ovaj sve. Naravno da nisam iskoristio, Bože me sačuje, sram bilo... Čekajte, ljudi, čujemo Ivana. Sram bilo bilo koga ko uopšte može to da izgovori, pogotovo ljudi napolju, ove degenerike pojedine ovde razumem ili drugačije, ne može da mi se suprosto. Ja sam inače naviku u realitima da jedino što mogu da mi kažu i da se vežu za ovaj moju decu, tad je to bila Lena, kad je bilo sve u redu. Dolazio si jednom u 3-4 dana, igrao si se sa njegovim emocijama ova pažnja. Ne znam, Miko, kako sam ga iskoristio, što si me onda, kako ti kažeš, podržavala napolju kad si zapalista i što si glasala za mene. Ne bih ulazim u raspravu sa tobom. Zato što sam mislila da ćeš biti dobar otac. Mislila sam da si se promenio. A ovaj degenerik zna šta smo prošli moja porodica i ja, zajedno sa Željkom zbog tebe, tako da si ga klasično... Nije predviđena duš kabina, nije predviđen bazen za to. Jer se nećeš igrati sa mojim detetom. Ne možeš da mi pričaš o roditeljstvu. Jer se nećeš igrati sa mojim detetom. Najbolja majka na svetu. Balak. Jedna majka koja nema starateljstvo na svojim detetom. Sam praviš. Ko kaže, sigurno da hoću da ga vidim. Ali se nadam da ću uskoro ti više nikad nećeš da ga vidiš. Zato što ćeš uskoro da ideš tamo gde pripadaš, Miljana draga. Tako je. To je to bolnice ili neka tebi bliža zdravstvena ustanova. Idem gde pripadam. Svojim detetom. Iskoristio si apsolutno sve, uhvatio ljude na patetiku, da mi glasali za tebe, čak su ti niko verovali, čak sam i ja zvala svoje glasače da glasaju za tebe. I zahvaljuju se meni i mojoj mami, ti bio peti. A sada ćemo vidjeti koji ćeš biti. I to je to. Sada ćemo vidjeti koji ćeš biti. I zato što sad ideš ponovno da legeš ovamo dok ne odeš u to pone. Sada ćemo vidjeti koji ćeš biti. Pa baš isti razgovor uvek. Sada da pričam dva degenerika ova. Dva puta je napolju vidio Željka. Drugi put je rekao da želi na masažu. Srađo Bog. Milane, Milana govore. Hvala. Drugi put je rekao da mora na masažu da dođemo po njega. Ovo je degenerik zna odlučno šta smo prošli i da sam ja terala Željka da zove tatu i da sam ja htjela na sve moguće načine, samo degenerik neće da potvrdi. Čak mi je on govorio, nemoj da tražiš. Dobro, to smo čuli, Miljana. Nemoj da tražiš da, nemoj da tražiš da ga zove, ako on nema potrebu. On zna koliko sam ja nagovarala Željka, Željko je govorio, neću tatu, neću znati. Znate što odlagali tu dana da dođete po Željka, Beđu. On neće da potvrdi, naravno, sve priča Ivanovu korist, tako ja. Ajde, čujemo Ivana da nastavi. Ivana, izvoli. Ne kapiram ovo uopšte. Upravo je sve matora. Naravno da su drugi... Opet je nešto na nas, na produkciju ovo ono. Ne mogu sebe da krivim. Znači, još jedno ovako, budemo razgovor, odmah sedaš. Ko je to rekao? Ne nastavljamo. Ko je to rekao? Upravo je matora. Pa šta da radi Miljani? Stavite se u moj položaj. Stavite se u moj položaj. Pa pretpostavljam nešto da ovde... Ja da se stavljam u drugu tuđe... Slušam ja tebe i šta pitaš Ivani Jeleni cijelo večer. Ovde čuješ šta pričaš. Evo ja ću da ti kažem na šta mislim. Ako sam ja dobio pitanje... Ti nisi došao da uređuješ reality, nego da odgovaraš na pitanja. Kad dobiješ, šeći kad ti hoćeš u stvari. Da ti branim nekad da skočiš. Evo, pusti mi da ti kažem. Manite se produkcije i pravila ovdje. Ovo je privatni reality. I možemo sad okrenemo kuću na opačke ako ćemo. Sva prava imamo. Niko nije rekao za to, nego da... Matore, mogu ja sada da konačno nešto kažem? To ste doneli iz loše priče, svi vi. Evo, ja ću da ti... Ja nemam problem da uđem u raspravu i sa tobom. Prvo, tu reč koju si ti upotrebio sada... Ti si rekao, Matore, upravo si. Ali ne da smi da ti odgovorim. Prvo, reč koju si ti upotrebio... Da ja spominjem, ja nisam spomenuo. Ja sam tebi dao reč, naravno. To što si ti sada aludirao, to je tvoje pravo da aludiraš, pošto si na tom mestu. Ja ne mogu to ti zabrinuti. Druga stvar, ne uređujem ničiju firmu, ne uređujem ničiju... Ali kako ja Miljanu da ućutkam? Evo, nisam ni to rekao, opet me stavljaš... Moje dete je u pitanju, naravno da ću skočiti. Ustao sam po pravilima ove kuće da odgovorim na svoje pitanje, a zašto je matora u pravu? Evo, sad ću da kažem zašto je matora u pravu. Nema veze s onim što si ti... Ima, ima, čujem te, a šta si Jeleni govorio večeras? Ako mi budem dozvolio da kažem... Kako mi koga dižemo, kada, šta? Evo, ja ću da kažem... Meni sve govore, šta vi govorite? Evo, ponovit ću zašto je matora u pravu. Jel te zanima ili ne? Ne. Ne, matora je u pravu. Ne zanima me sad ništa više. Zato što malo pre kada je bilo pitanje... Dokle god ste fair, ja sam fair. Druge, Mil
je rekao, sačekajte da čujemo. Sada kada sam ja dobio pitanje i isti taj gledalac želi da čuje moj odgovor... Ali svi skačete svima, ljudi! Ja se slažem da skačem. Ti ne skačeš nikome. Tišina, da čujemo, mi smo ovdje da odgovaramo gledalcima. Gledalci koji nam postavljaju pitanja traže naše odgovore. I šta si ti sad dobio s ovim tvojim monologom? Evo, svako ima pravo da traži. Šta si dobio monologom? Pa ja nemam šta da dobijem. Lepo si... Umesto da se odgovorio za pitanje, ti se svađaš sa mnom. Ja se s tobom ne svađam prvo. Da, da, ja slušam cijelo veče šta govoriš Jeleni. Vi me kaznite. Ti govoriš cijelo veče Jeleni šta je naš sljedeći korak, koga mi podižemo, šta je pravilo. Kada dobijem pitanje... Ja sam pojačan, samo da znaš, tebe čuje samo Jelena. Ja ću da sedim ovde. O, da sedim. Može da sedeš. Drugi da odgovaraju za moje pitanje. Hvala. Ja nemam problem da kažem ništa. Hvala. Ne možeš i ti više. Pitanje za bebicu. To me boli umor, bre. A to odlika zupnih ljudi upravo ovako ponavljaju. To ste naučili negde drugo, ovde nije takva priča. Gde god da sam naučio, upravo sam za sebe. Ja mislim da sam... Okej. Mislim da ideš biciklom na Rusiju. Biciklom na Rusiju ne možeš. Da. Jer da ne vozim. Okay. Imam pravo govora... Pitanje za bebicu. Bebice, šta misliš? Da li Teodori nedostaje Gačić? Kako ti deluje po njenom ponašanju? Pa mislim da nedostaje. Ne, nisam primetio da nedostaje, nisam primetio nešto da bi spominjala. Kako? Pa da, da ne nedostaje. Da, mislim da je ne nedostaje. Jedino ako je neko nešto pričala sa strane, tako je. Ako je pričala sa nekim, da ja to ne znam, tako da... A ti ništa nisi primetio po njenom ponašanju, ispitivao je? Pa ni, generalno nisam, niti ispitujem o tome. Stvarno, niti želim da pričam o tome. Hoćeš uopšte da zaboraviš? Pa, to i kad je bilo pre jedno dve nedelje, kad smo bili ono... umorio sam se od te teme i onako, znaš, baš mi onako naporno i da slušam bilo i da odgovaram na ta pitanja. Tako da, pustio sam sve da ide svojim tokom, da vidim šta će da se desi. Za sad nisam primetio da se to dešava, da ona nešto sad pati, da nešto... da se ponaša nešto drugačije, ali vidjet ćemo šta će da bude. Okej, Teodora, gdje ona? Da li patiš? Pa ne patim, ja sam mislila da kad ode da bar neće više biti ta tema, ali evo i kad je otišla i dalje se nastavlja, tako da ne patim, ne interesuje me, apsolutno. Okej, pitanje za...